A kako će neki među nama dočekati Novu godinu i Božić, oni koji nemaju ništa osim ljubavi za bližnjeg svog? Za mnogi su ovi praznici najveseliji dani. Međutim, zamislite da praznike dočekujete u kući koja je gorela i sada dogorela i još bez hrane. Olgica Antić i njen nepokretni sin Vlada iz planinskog sela Gornje Ružiće kod Vladičinog Hana žive baš tako. Zato se ne raduju praznicima. Teško će mi bude zima. Kuća će ni padne. A za hranu? Nemamo ni što da jedemo. U jednoj sobi sa zemljanim podom i porušenim plafonom Olgica neguje 28-godišnjeg sina. Do pre 6 meseci u kući je bar bilo hrane, a onda je Vlada, sezonski građevinac, pao sa skele sa visine od 6 metara. Ja dok sam radio, ja sam izdržavao i mene i majku, ali sad padnuo sam povredio, ja sam se i ne znam kako ćemo, što ćemo. Slomili ste ruke i noge? I nogu i ruku, butnu kost i ruku. Dve operacije sam imao. Nedavno im je požar uništio deo krova i dimnjak i sve grede su nagorele. Kuća od blata, stara 100 godina, može da se uruši svakog časa. Pa ili smešta ili ovaj kuća da su tegne malo, da ovo nema ima da padne od snega, počnemo je veliki sneg, ima sve da se sruši. Antić ima jedino pomaže komšija Dragan, kojim je dan pre nove godine doneo televizor. Ja i supruga pokušavamo, pomažemo uvek sve što možemo, za hranu nešto uvek donesemo. Ali trebalo im da im se izađe u susret, da im se pomogne, on je mlad, život je pred njime. Do sela Ružiće može se samo terenskim vozilom ili pešice. U opštini Vladičin Han nisu znali za slučaj porodice Antić. Predsednik opštine Goran Mladenović obećao nam je da će već u toku dana neko iz opštine doći i da će pronaći rešenje kako da pomognu ovoj porodici.